Dečija nedelja traje do 9. oktobra i za mališane su predviđene brojne aktivnosti. Tako je i u osnovnoj školi Josif Pančić u Baljevcu. I ove godine za decu su svakoga dana tokom nedelje pripremili brojne sadržaje. Tradicionalno, kao i svake godine, prva nedelja oktobra je posvećena deci, dečija nedelja. Ponedeljak je bio rezervisan za radionice o dečijim pravima, gde smo naravno zastupali i dečije obaveze, ne samo prava. Produkti su panoji u školi. Danas crtamo na asfaltu. Sreda je rezervisana za sportske aktivnosti, četvrtak za jednu lepu akciju koja se zove Drug drugu, i to je akcija koja teče neko vreme, znači ne realizujemo samo tog dana, nego tog dana analiziramo produkte rada, i petak su muzičko-dramske aktivnosti po izboru dece. Sve ove aktivnosti inače imaju za cilj razvoj kreativnosti kod dece, motivaciju da rade što više zajedno, da sarađuju, dogovaraju se i da se uče tom nekom timskom duhu koji je jako potreban i u školi, a i u životu. Kako je interesovanje dece za aktivnosti tokom ove nedelje? Šta najviše vole? Najviše vole crtanje na asfaltu i uživaju u ovoj aktivnosti koja nosi naziv Drug drugu, zato što nju sprovodimo tokom nekih dve ili tri nedelje unapred. Ona je osmišljena tako da postiče lepo izražavanje, saradnju, da razvija empatiju. Deca pišu lepe poruke svojim drugovima, prave poklončiće, ali po svojim idejama, sami. Nešto realizujemo u školi, nešto kod kuće. Pomažu jedni drugima i to je možda aktivnost koja ima najviše taj neki vaspitni karakter. Tako da je to jedna od aktivnosti koju također jako vole. Mališani su i ovoga puta bili kreativni i svoje ideje preneli na crteže na asfaltu, koji će krasiti sportski teren u okviru škole. Nevena, koji si ti razred? Ja sam drugi razred. Danas crtate na asfaltu. Šta si ti crtala? Ja sam crtala školu i mene kako idem. Jesi li sama ili sa drugaricama? Kako se zovu tvoje drugarice? Marija i Sunčica. Kako se zove ova nedelja? Dečja nedelja. Danas crtate na asfaltu. Šta si ti crtala? Ja sam crtala zastavu Srbije i svoje sam ime napisala. Otkud ti ta ideja da nacrtaš zastavu Srbije? Pa eto. Je li ti neko rekao ili si sama odlučila? Ja i moje dve drugarice smo same odlučile. Sa čime crtate? Šta imate sve? Crtamo sa kredama. Ima li boja? Da. Jel vam se sviđa vaš rad? Da. Ja sam danas crtao zastavu Srbije, kuću i Hagi Vagija. Jel ti trebalo dosta vremena da crtaš to ili si brzo završio? Pa brzo sam završio, samo mi je još malo ostalo da obojim. Reci mi, jesi zadovoljan sa radom? Da. Sve si sam radio? Malo mi je pomogao drug. Kako se zove tvoj drug? Moj drug se zove Mijat Gvozdović. Crtala sam školu, jednu Čarnu reku i mene. Reci mi, otkud ideja za Čarobnu reku? Je li to neka priča? Da, jeste. Koja je priča? Priča o... Jeste li radili u školi? Ne. To je tvoja bila ideja. Jesi li koristila lepe boje? Koje si koristila? Brown, rozu, zelenu i... Baš si se lepo potrudila. A reci mi, je li ti ko pomogao ili si to sve crtala sama? Pomogle su mi drugarice. Koje? Da pomenemo i njih danas. Anja i Darija. Crtala sam sa drugaricom od cveće. Kako je to cveće? Pa lepo. Je li to neko posebno? Pa ne, samo smo mešale boje i eto. Da bude šareno i lepo, je li vam trebalo dosta vremena? Ne. A čija je ideja bila da crtate cveće? Pa zajednička, sve smo se zajedno složile. A ko su one? Magdalena, Teodora i Anđelija.